Suzanin izbor, naravno u hotelu Heritage u centru Beograda. Jedno jako lepo mesto, jedno jako prijatno mesto gde možete da smestite svoje goste, gde možete da organizujete jedan lep nedeljni ručak ili neki poslovni ručak. U svakom slučaju, Heritage je tu zbog vas i za vas. Zato je Heritage Suzanin izbor. Kroz naše razgovore i kroz ove emisije prošlo je mnogo poznatih ljudi. Bilo je to poznatih sportistkinja, pisaca, bilo je glumaca, glumica, pevača. Ali mislim da je vreme za jednu ženu iz naroda. Žaklina Atanasković. Dobar dan. Zdravo, Žaklina, dobrodošla u ovu emisiju. Nadam se da nema treme. Ti si prvi put pred kamerama. Zašto sam tebe izabrala? Zato što si smogla snage da doneseš neke važne odluke u životu i promeniš svoj život nabolje. Gde si rođena? U Ćupriji. Davne, 1960 i neke. Dobro, dame se ne pitaju za godine. Da. Tu sam završila osnovnu i srednju školu, usmereno obrazovanje 2 godine, a onda PTT škola u divnom našem gradu. Koja se nalazi ovdje u Komšiluku, je li tako? Tako je. Tako je. 20 godina si radila kao... 20 godina sam radila kao tetkica u školi, u selu gde sam živela sa svojim bivšim mužem i sa svojom decom. Da. Tako je. I tu se završila jedan deo priče, pa smo onda krenuli na drugi. Da. Posle razvoda, kada si izašla iz kuće u kojoj si ostavila svoju snagu, svoju mladost, tako svih tih 20 godina, izašla sa torbicom, kao što to obično i biva, drage moje i dragi moji. Kako si onda počela da zarađuješ za život? Znate kako, to je bio stvarno jedan veoma, veoma veliki preokret u mom životu. Znači, ostaviti posao koji je u državnoj firmi, znači državni posao, ostaviti porodicu, kuću, potpuno jedan deo svog života ostaviti iza sebe i krenuti bukvalno iz početka, od jedne nule, čisteći stanove, snalazeći se za sve, za novac, za stanarinu, za račune, za život uopšte. Bez ikakve podrške bilo koga, nažalost, ni roditelja, ni dece, jer kad dođete u takvu situaciju da krećete, iz početka obična podrška izostane. Znači, iz pune kuće... Tako je. Ulaziš u iznajmljene stanove. Koliko si se puta selila? Ja mislim jednom godišnje za 7 godina 6 puta, zadnji put prošle godine u svoj sopstveni stan. E, došli smo do onog najvažnijeg. Koliko si morala da radiš? Znate kako, 7 godina jednog, mogu slobodno reći, krvavog rada iza sebe imam, a 3 dobre godine bez slobodnog dana, bez slobodnog popodneva, bez godišnjeg odmora, sve je to bio samo san, trebalo je sve obaviti što imate obaveze, stanarinu, račune. Pomoći deci. Pomoći deci kao i obično, da. I skloniti naravno sa strane da možete da uradite ono što sam ja uradila, u stvari da kupite sebi krov nad glavom, 4 zida, moja najdraža. Bilo je velikih kriza što se zdravlja tiče. Jao, jeste. I to u poslednje vreme sve više, nažalost, jer ipak... Istrošen organizam. Izrađen organizam. Tačno, upravo tako. To je fizički posao. Šta ti je bilo najteže? Šta ti je inače najteže u tome? Pa znate kako, na pojedinim momentima je bilo teško i raditi. I radila sam 2 do 3... nekad čak i 4 stana dnevno, zavisno od satnice koje provedete. Znači, taj period kad idete, kad svi ljudi idu kući, a vi opet idete da i dalje radite do nekih sitnih sati. I tako si uspela da kupiš i svoj mali auto. Jeste, mali stan, mali auto. Sasvim dovoljno za mene jedno. Ovu lepu, gorku, slatku životnu priču presjeći ćemo jednim lepim poklonom. Žaklina G132, ti znaš šta je to, ti znaš da ja to uzimam i da sam zdrava zahvaljujući ovom antioksidansu i zahvaljujući ovom fantastičnom proizvodu. Evo, draga moja, znaš kako ja to uzimam, svako jutro jedna kapsula i bit ćeš zdrava. Hvala, to mi je jako potrebno sada. Femisan A
je nešto što treba svakoj ženi. Ovdje imaš još neke proizvode, jer mi smo u tim, ajde da kažem, najlepšim, ali i najrizičnijim godinama. Pa izvoli pogledaj šta tu sve ima. Ja mogu da kažem da koristim Femisan B već godinu i nešto i da bez njega apsolutno ne mogu. Evo ga. Tako je, žene mogu vam preporučiti za svaku preporuku. Tako je, moramo čuvati naše zdravlje. I ajde da nastavimo dalje. I kako vreme prolazi, ti si počela da razmišljaš o odstupnici i o nekom novom poslu koji bi mogao da ti obezbedi solidnu i dostojanstvenu starost, ajde da kažem. Pa jesam razmišljala šta bi bilo to što bi moglo danas sutra da zamenim ovim poslom za neki drugi, a onda sam shvatila da treba da iskoristim tu svoju ljubav prema hrani koju gajim od detinjstva malte ne, da jednostavno možda mogu da napravim recimo prvenstveno kiflice, pa onda i sve ostalo. Od kiflice je sve krenulo, dragi moji. Evo, to je to. Od kiflice je sve krenulo. Boljih kiflica nema u životu. Ja mislim da mi nećete zameriti ako ja sad slistim jednu, a Žaklina neka priča o svojim životnim planovima. Šta ovdje piše? Domaći zalogaj? Domaći zalogaj, da. Vrlo važna stvar da se sve pravi stvarno, znači ručno, od dobro provjerenih domaćih proizvoda, znači nema ništa što se tiče hemije i dodatnih sredstava u svim mojim proizvodima, znači da li su to slane ili slatke stvari, pa i sad nečim novim, ali da ne otkre. Tako je. Torte domaće, prave, lešnik 100%, orah 100%, kolači isto. Možete vidjeti, to je mali poklončić s moje strane, 12 kolačića različitih vrsta, od kikirikija, lešnika, plazme, keksa. Idem na kvalitet, što mi je jako bitno, dostavljam na kućnu adresu. Znači ovo može da stigne na kućnu adresu? Tako je, može. Dobro. Za početak, to je da. Kaži mi, da li posle svega vidiš sebe kao ponovo udatu ženu, da li vidiš sebe u nekom novom braku? Pa ja vidi, o tome uopšte nisam razmišljala. U princip mislim da ne. Mislim da se to mora desiti jednostavno, da se nađu dve osobe, a ja još uvek tako nešto nisam našla. I evo, pred sam kraj, nešto što sve žene vole, a to su parfemi. Ovo su ekonomik parfemi, slobodno se posluži, pogledaj šta imaš. Imaš jedan predan muški, jedan ženski. Mnoge žene vole muške note, mirisne, tako da ja mislim da će ti se dopasti, a možeš da staviš u tašnicu i da imaš po ceo dan. Hvala svakako, da lepo mirišeš. I još nešto, da ne zaboravimo, preporod života. Ti znaš da si me namestila Atlas. Da, znam. I da se svima hvalim kako lepo spavam posle toga. Atlas može da reši mnoge probleme. Na koji način i koje probleme? Evo, pogledaj u ovoj knjižici, u stvari dve su knjige, pa možda se i ti odlučiš na nešto tako. Bila je to žena iz naroda, Žaklina Atanasković. Mogu li ja samo da se zahvalim tebi? Sedim na mjestu gdje su sedjele velike zvezde, meni to stvarno znači puno. Hvala ti što postojiš u mom životu. Ljubim ja tebe. Bio je ovo još jedan Suzanin ispad.